I koje su 3 najbitnije poruke koje želite da vaši dečki zapravo izvuku od ovoga? Rad, disciplina i iskrenost do samog sebe. Kad si ti iskren do samog sebe, ti ćeš biti iskren do svih. Znači, iskren do samog sebe. Ja sam kriv, ja sam dobro napravio, ja sam loše napravio. Uvijek istinu da kažeš sam sebi. To je najbitnije u sportu. Kad ti kažeš istinu, možeš napredovati. Pogrešio sam, moram to ispraviti. Bio sam bolestan, bio sam ono, bio sam to, onda ti nisi ništa pogrešio. Desilo se što si ti loš. Ne. Kad ti izgubiš, zašto si izgubio? Zašto sam bio loš? Promijeni tim, napravi nešto, napravi neke promjene. Ilke je to sve napravio, Ilke je posle poraza promijenio tim, ne zbog srčanih problema. On je promijenio tim što je nešto falio u njegovom performansu. Ja kažem momkom, šuti, čestitaj protivniku, poslije meča se ne priča, čestita se protivniku, ide se ispraviti greške.